a Živanova mama kaže, ma seci, kaže, malog, vadi daljinac, kaže, počeće mi utakmica. Jer neka ženska odboj, kaže, on je... Čekajte, Živan je progutao ceo daljinac. Da, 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 su nekad bili daljinski upravljani. Kako? Bože, svašta. Ko Barišić kro... Jer on je to uradio iz protesta. Viš ti koliko on bio zajeban još kad je bio mali. Dobro, i trebao je da bi se sveti. Ona je ga i ostavljala, pa se vraćala. Ona je išla da radi u Nemačku i šta ja znam, znaš. Ali on je to uradio iz protesta, jer ona, duša žena, znaš, ono će gledati Planetu Majmuna. Stari onaj film sa Charltonom Hestonom. On je strašan film. Nisu majmuni ko ljudi. Da? I ona njemu kaže, ne može, zabranjujem ti da gledaš. Kaže on, zabranju. I on podmazo i da vidiš ti kad je on progutao. Jer on je taj film obožavao. Jer je on nekako sebe doživljavao. Njegova pomajka je kala, narandžasta, ona debela, znaš, orangutanka. I zato on stalno, i on stalno nosi kožni prsluk. Jesi primetio da on stalno nosi kožni prsluk i bafe? Ma jesam, nego sam ja mislio potpuno drugo da je to zbog Warriorsa. Zbog ratnika podzemlja. Da, vidiš, ja sam mislio da je zato što on isto je volao Sivi dom. Da je to zbog Mikše? Da, da. Znaš šta je rekao Houra pre nego što je legao na boje? Sećaš? Međutim, oboje smo mi pak bili krivni, što bi rekao pokojni Čika Franjo. On to nosi zbog urka iz Planete Majmuna. I sad kad razmisliš o njemu, ja sednem recimo, kada se nešto skoncentrišem u WC ili nešto, pusti misli da mi idu. I ja razmišljam, pasti njega sad. Rutav ko gorila. Ugino, vidi se tačno da ga dojela mami. Drugo. Taj prsluk na golo telo, kao znaš, kao on je nešto, i onaj lančić sa velikim onim. Da. Tu je ček, ima majmunska šapa. Zatim, bafe one, i još kad se napije, priča ko babun orgina. Vidite koga to radi. Ja, bože. Cirkus. E, jeste. Ja li imam za vas. Pustim sad ovo. Ja za vas jedan anegdotu. Ja, e, testo da bi ispričao još prošli put, pa. Kaži, ajde. E, ima neki Milutin u mom selu, on mi dođe, šta mi dođe, neki od ujak, kao brat po ujaku, kako se to kaže, tako nešto, brat od ujaka. E, i sad za vreme bombardovanja, pričaju mi sad kad sam bio, za vreme bombardovanja njemu rekli kao, e, moraš da držiš otvorene usta, jer znaš, kad padne bomba, ako to grune, kao poće ti bubna opliju, on se uplašio čovjek, i šta tako po selu, a on, svog sina, malog Milutina, Luneta malog, glumne mali, on njemu isto kaže, e, slušaj, kao, i ti da držiš otvorena, kao, usta ti ne bi pukle bubne opne, nemamo gde da te vodimo daleko, a ide, pa, lopaš vamo tamo, i sve njih ojci, kako pa se, a kaže, mali lude, kaže, kaže njemu, kada, a šta ako mi upadne bomba u usta? Usta da Bože, koja količina primitivizma iskazana u samo jednoj priči. Pa dobro, smešta je, pošto njemu kasnije je ostala tako usta, mislim, malo blubno. Eto. Isto se zovu otac i sin. To kod vas običaj, vama je to smešno, šta? Meni je recimo smešno ako ima fiokicu kod da iskače. A ja, ja to sere, ja to sere, mom soli moji. Ja volim kada vokalno sere kad dođeš na posao. Nek ide život, puno se i uradi, razumijaš ti, mnogo više da se može posao napraviti kad je veselo, a? Šta je? Šta si ti radostan? Ba. Da nije Tastić bacio kašiku? Ne, danas se rasvaljujem ko Paja Mijinčić. Ma ne, e, kad Tast baci kašku, bit će nešto i na kašku. Ne bi... bit će, evo moram da upišem. E, a je tako, za kafeđonku. Bože, bože, bit će. A, hoćemo svi. Ajde, ja dolje, ja će dolje. Bit će nešto. Šta volim, to sve. Kad ovaj baci kašiku, bit će nešto. Od nas kao vodina ruče, kao. Bit će nešto i na kašiku. Na kašiku. O, bože, sve ovako duko. Joj, e. Ovo, ja ne znam je prvi, drugi put da smem kad Dragan ovako nešto odvali, mislim da je iskreno, da je stvarno dobra provala, e. E, ali ide ga u posljednje vreme, e, jeste. U dobrom je fazonu nešto mu se dešava, već posljednja dva dana je samo, lalalala. Pa naravno, da je u dobrom fazonu i da mu se dešava. Čovjek ima aferu u firmi. Ma, ajde, ne, ajde, sta pričate. Nemojte, pustite to. O tome
bruji čitavo preduzeće. Kao što je brujelo, tako ste i mislili za Julkicu, pa ispod teški čabar, znači nemojte, molim vas, znači nije ništa. Postruka igra, dečko, znaš li šta je to? Julkica je bila samo paravan da mu prikrije pravu vezu, koju već neko vreme održava u firmi. Rekla mi je direktno osoba... Nema veze. Ko? Šta je rekla? Ko? Ko? Pa nemojte sad nju nije... Ko? Ko? Ma sad nije bitno. Slušajte ovako. E, ajde ovako. Za svakog u firmi, ali bukvalno za svakog, i za malog Jožiku i za debelog Rajka bi mogao da kaže. Eto, ajde da poverujem. Odmah. Ima aferu neku, jel da, u preduzeću. Ne, draga. Pa gde će on? Pa ne zbog... Nego, kako on da vara Smiljku? Mislim, ne može on to, to nije moguće. Znači, moguće. Ima stvari koje su vrlo moguće. Je moguće, jer sve mu dođe zasićenje, prirodna nauka, hemija. Zasiti se kafa, šećerom, a kamoli da neće čovek jednog te istog. Evo recimo ja, vanilice, neki dan. Pojao sam banglu vanilica, bilo jedno... Kilo i po, jedno 4 litre mleka. Ja sam mislio da ja i vanilice, to je simbio, to je ljubavni ples koji traje do svemira. Međutim, nakon tog noćnog prežderavanja, da li mleko bilo pokvareno, da li su vanilice bile uskisle, ja ne znam šta je bilo, da li je možda pretočao miš ili da je to mišija groznica, ne znam. Uvati me povraćanje noću, ja kad sam otišao napolje u naš spoljni WC, kad sam zvotio za ono drvo. E, to je kad je krenulo iz mene, to je išlo da ti kažem kao da je pritoka za jegričku. I otad, iako ih je ostalo, još je ostalo na dnu te jedno 5-6 vanilica. Ja kako prođem kod njih, ja se zasitim. Ja odmah čim i vidim, krene da mi se, znaš, to su vanilice, to je zasićenje. Možda se kod Dragana desilo upravo to. Da, moguće. Pa. Ne, da razmišljam, dešava se meni nešto slično. Mislim, ovo sad s Magdom već traje neko duže vreme. I sve tako. Ja evo sad, sam dam primjer od danas. Dogovaramo se nešto već 2-3 dana. Se vidimo ja tu, danas pošaljem poruku kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo. Ona ne odgovara. Ja bi pre propao zbog toga. Sad, nemam nikakav osjećaj. Znači, da li sam ravnodušan, ne znam, ali nije mi više bitno. Eto, jednostavno mi nije više bitno. Ma ti si, znaš, ti si pregoreo kao osigurač, znaš. Da. Tebe čekanje naš ubija, znaš. A, moguće. Jel ga ti praziš redovno? Po potrebi, ne znam, mislim, šta je tačno redovno. Ja jednom dnevno moram. Svakodnevno? Da. U ovim godinama? U ovim godinama. Jer zapucava mi telefon ako ne praznim inbox. Jednom dnevno moram da ga obrišem jer neće da mi dođu druge poruke. Da li je do nečega, ne znam da li je do svega. To ti govorim. Ti moraš da obrišeš jednom dnevno inbox. Pa onda ćeš vidjeti da li će doći poruka ili neće. Tako i mene ubijelo iz čekivanja. Pa ja nisam... Pa evo, da. Odgovorila, odgovorila. E, čekaj, Đorđe, ja moram da idem. Idi, slobodno idi. Ostavi me samog da se patim sa ovim preljubnikom. Nije ništa. Koji u razvratu uživa sa Ildikom. O, Bože.